Da, žumiraš ga u koji kam. Ej, da prebacimo kod Bore. Dobro. E, sad ćemo. Sad ću, mislim, gde žurite, bre, ne žurimo ni mi nigde. Halo, gledaj, bre, zima stigla. Zima stigla sred proleća, jel? Da. Ma, ide, šta da vam kažem, ono. Šeki, pozdrav u bojci. Gule, naš drugar, Dragana Zarija. Pozdrav redakcijina. Ej, hvala, brate. E, Gule, zvaćemo te, ako ne večera, zvaćemo te ove sutra. Hoće Marko da dođe ovaj do tebe. Evo, pravo vreme, pravi trenutak, 20 sati i 32 minuta, bar kod nas ovde po južnobanatskom vremenu, drugi dan proleće, šta da vam kažem, ili treći dan, uopšte nije bitno, ovaj. Vreme se promenilo, da li ulazimo u zimu ili proleće, odlučite vi sami. Dragi prijatelji, evo, kreće još jedno naše i vaše WebMTV Rock'n'Roll izdanje večeras sa akcentom na bajka priču. Maka, čestitamo rođendan u ime našeg skromnog kolektiva. Pozdrav za našeg drugara Sokola, Belo Belku u Beranama. Evo, kreće priča, kreće druženje s našim večerašnjim gostom, bratom i drugarom Borivojem Vlajsavljićem Borom. I jedna zaista fantastična priča koju ćete imati priliku da čujete i naravno vidite, jer ovo je radio MTV koji se gleda i koji se sluša. O, čao, Ljiljo, pozdrav za Ljilju Badriću u Čikagu. E, hvala Ljiljo za one tvoje kreacije. Dakle, krenut ćemo sa pričom, boga mi, dugom 17.000 dana i noći. 17.000 kilometara. Kilometara, ma nema veze. A 30 dana, nema, jako je bitno. Dobro, nema veze, ja to malo ovako. Da. E, pa dobro nam došao, ovako, šta ti kažem, tvoja priča krenula je i kreće iz Vršca sredinom 90. godine, je li tako? Da. Ako spominjemo to zbog osnivanja motokluba, to je bilo 96. u Vršcu, osnovan je klub Gedeon Alfa. I eto, 97. smo mi organizovali prvi motoskup u Vršcu na jezeru, tada je to još bilo relativno novo, ne relativno, bilo novo ipak. I sledeće godine isto,
međutim posle je bila ona vazdušna operacija, pa je tu bila pauza i onda smo mi, da kažem, naše aktivnosti onda usmerili na, odnosno ja sam to pokrenuo i napravili smo brdsku trku klasičnih motocikala na Bregu, organizaciji našeg kluba, to je bilo 2002. Da, isto je bio kamp, bilo je na Bregu, isto je bilo, bila je bina, bila je dobra živa svirka, tako da je bilo tu elemenata ovaj, i da kažem tog originalnog motoskupa, ali je bilo nama važno tada da pokrenemo tu brdsku trku klasičnih motocikala i to smo mi organizovali 5 godina. Molim te, samo evo, kaže, Jelena se seća studentskih dana i kluba Gedeon, opa, vrša, vršac. Dobro. Pozdrav i za Lilju, pozdrav. Pozdrav. Odpozdravljamo, pa moramo da odgovorimo. Naravno, naravno. Koji se javljaju, jel, ova, ovaj program ide u realnom vremenu, ljudi gledaju, komentarišu. Ej, baš nam se zanima to vreme, 90. godina, pionirski dan i ovaj motobike skupa. Pa jeste, tada je bilo, tada je bilo, kada smo mi organizovali 96. godine motoskup, tad bilo je, taj je bio, mislim, 12. U sezoni, to je bilo to. Otprilike koliko je bilo klubova, toliko je bilo i skupova. Ja sam bio na 90. Prethodne godine u decembru na sastanku, da kažemo, klubova u Novom Sadu, gde su se dogovarali termini za motoskupove. Još to nije bio mas. Nije bio mas. I mi smo se tada dogovarali, ja kao predstavnik novog kluba mogao sam da organizujem, tada se nisu poklapali termini jer nije bilo potrebe da se poklapaju, bilo je zaista koliko je bilo klubova, toliko je bilo skupova. Prvi je bio skup, ako se ne varam, u Kamenjičkom parku, to su organizovali NS Ridersi, centralni je bio, kao što je pretpostavljam i sad u Velikoj Plani, taj već bio, to je, klub je postojao već, Free Wheels. I mi smo dobili, pošto je sve bilo, da kažem, raspoređeno do kraja augusta, ja sam dobio septembar. I mi smo praktično otvorili septembar. Mi smo prvi vikend u septembru napravili motoskup i to je bio, mislim, tada 12. skup u sezoni, to je to. To je to. Ostaje to. Ej, ovaj, gde počinjemo priču o 12 ovaj, klubova i 12 motobajka skupova, ne mogu da ne pomenemo da je nekako iz Gedeona su proizašli Kojoti. Pa ne bih ja to rekao. To je Miša napravio originalno. Da. Miša je bio... Miša Krak. Miša Krak je bio kod mene u klubu i mi smo zajedno napravili taj prvi motoskup. Ja kažem ja, nisam ja, nego to smo Miša i ja napravili. Taj prvi motoskup u Vršcu. 96. godine. I onda je Miša posle godinu dana rešio normalno, mi smo o tome razgovarali, da kažem, jedino što je to po uzoru, da kažem, na tu proceduru kako smo napravili klub, ovaj našu vrstu, tako je i Miša, da kažem, u to administrativnom smislu i tom, da kažem, ovaj, papirološkom napravio i ovaj, startovao klub koje je tu Pančevu, tako da to je, on jeste bio ovde još par drugara sa njim kod nas u klubu tih godinu dana, ali to su bili sami početci. I Miša je posle napravio Kojoti, evo Kojoti dan danas, ja ne znam, on je možda, ne znam da li je najbrojniji klub, ja mislim, kod nas. 20. rođendan smo proslavili sad pa u jeste, februaru. Pa jeste, mi smo imali... 16. 17. februara i, mislim, jako je značajno za ovaj, odakle... Pa dobro, za istoriju, eto da kažem, da. Tu našu nekakvu, ovaj, to je tako bilo, da, da. Ali, znači, vreme, 12... klubova odavno prošlo, sad je tu... Da, sad je, pa ja mislim da ima 12 klubova od u svakom gradu. Da, upravo tako, što nije i tako loše. Pa, verovatno, sad ja to ne mogu da procenim, ali ovo ima zaista dosta klubova i ja mislim da je to, ja ne ide na motoskupu već da kažem, ajde, dosta dugo. Ali mislim da je taj, da kažem, veliki broj klubova ipak izrodio izvestan kvalitet, da kažem, tih motoskupova na kojima sad važe sad se prepoznaju ovaj. Vrlo strogi standardi, to je prosto rezultat konkurencije, ja to bar tako mislim. Tako da je ok, to se uređuje na neki način, postoji moto asocijacija
koji Srbije, da, koja je isto kao neko, da kažem, zajedničko telo, verovatno tu nešto pomaže. I mislim da je tu sve okej. Okay. U to vreme, koju si mašinu imao? Ja sam tada imao NSU 250, Max. Max, da, da, Max. Da, Max, i ja sam tu tako svašta na njemu radio. On je bio originalan, skoro potpuno originalan, da bi onda kroz, recimo, iz godine u godinu on menjao svoj oblik. Na kraju to bio čoper, čak sa bočnom prikolicom, i ja sam taj motor ubacio, da kažem, u ram od BMW-a R67 i ovo svašta onda je to pravljeno na njemu, i ja sam u tom obliku motor vozio 4 godine, čini mi se, i nemam ga nažalost više, ostale su samo slike, ali bilo je dobro, ne mogu da kažem, bilo je okej. Okay. Jesi u to vreme sa Maksom pravio neke turnejice ovako, kratke? Pa, pravio sam kilometražu, ali nisam izlazio nigde preko granice, nije tada ni bilo baš to lako, išao sam najdalje sa njim, išao sam obilazio tih, eto koliko je bilo motoskupova i drugare, pošto imam bočnu prikolicu, ja sam i po ovakvom vremenu, po snegu mogao da vozim, nisam imao potrebe da pravim pauzu. Dolazio kod Miša u Pančevo, zimi, motorom u Zrenjanin, kod prijatelja, i prešao sam sa tim motorom, znam tačno, prešao sam oko 30.000 km i najdalje što sam išao je Bosanski Šamac, tamo je učitelj Dragan pravio motoskup u to vreme, to isto bio početak, on je bio u kalendaru ovom, da kažem, tada jugoslovenskom, i to je bilo najdalje gde sam išao s tim motorom, ali motor je bio okej. Okay. Pre dve godine su bili tu Italijani, motoklub je bio, kaže, ovo. Kako? Rajka, on je u Rimu sad, pre dve godine su bili i Italijani, motoklub u Velsi. Dobro, to je jedno lepo vreme, pa sad, pionirski. Slušaj, 90. godine sad... Kako za koga? Kako za koga, da. Ali tada je to počelo i eto, sad verovatno čovek neke, da kažem, te stvari koje nisu baš najlepše valjda i zaboravi, ono što je ostalo lepo, to zapamti, i onda opet vreme učini svoje, pa bilo je okej, okay, bilo je okej, okay, nema tu šta. Mislim, mi smo u to vreme, supruga i ja, rodio nam se sin, čerka se rodila 4 godine kasnije, tako da je to bilo sve okej. Okay. Jel idu oni tako u vožnici sa vama sad? Idu. Sin sad ima već 23, čerka 18, kako da ne? Ozbiljan motociklista. On sad studira druga godina na konzervatoriju van Amsterdam. U Amsterdamu studira džez, električni bas. Ćerka treba, evo sad na leto, ona isto završava gimnaziju u Vršcu, pa planira da upiše neku muzičku školu, izvinjavam se, umetničku školu u Beogradu, Metropoliten. Tako da, porasla su deca, ali da, znaš šta je dobro, Đeko, šta je u celoj priči? Što su samo deca porasle, mi ništa nismo ostarili, to je dobro. Naprimjer, ja to... Pa je eliksir naše mladosti, da. Bajke, da, rock'n'roll, da, pivo, da, i lepe, da, žene. Tako da, eto, to je dobro. To je zaista dobro. To nas održava, to nam daje kondiciju. Deca rastu, mi ništa nismo ostarili, to je odlično. Eto, vidjeli ste preporuku, ništa tamo, šta ja znam, hemija, nego mašina, motobajka, skupovi, veter u kosi, vrele gume, i šta da vam kažem. I tu se rađe ljubav ovako, za nekom velikom kilometražom, za avanturama. Pošto se otprilike sve ovo video, čuo, odgledao, a onda krećeš malo... Pa ja uvek je mene vuklo, ne mogu da kažem. Ja sam i kao klinac sa mopedom odlazio na, tako da kažem, celodnevne ili dvodnevne ili čak nekoliko dnevne ture u Deliblatsku peščaru i tako po okolini. Da kažem, išli smo na međugradsku vožnju sa mopedima, nismo se državali u gradu, i tako da je uvek postojala želja da se ide negde dalje. I eto, ja sam to uspeo da ostvarim
evo sada kao zreo čovjek i zaista to preporučujem. Ako je ikako moguće, to je zaista odlična terapija i putovanje motorom je odlična stvar. Zaista, evo, ja smatram... Jedna vrsta odvrbenog sistema. Apsolutno, ja smatram, eto, da je to i neka privilegija, ako se to može. Nije to lako, naravno, treba tu dosta svega da se poklopi. Ali vredi, zaista vredi truda, zaista vredi truda. Eto, ja sam posle tih, kada smo završili sa tim, da kažem, organizacijom motoskupa, a to je bilo samo 2 godine, pa je bilo ono bombardovanje, a to sve što nije bilo, da kažem, nije se moglo. Međutim, kada je to sve prošlo, organizovali smo eto tih 5 brdskih trka na bregu za klasične motore i ja sam onda posle toga se organizovao i otišao na taj veliki put u Južnu Ameriku i tako da eto to je bila moja želja zaista odavno i uspeo sam, eto, otišao svojim motorom u Južnu Ameriku, poslao sam motor iz Vršca, tamo u Peru i obišao sam 3 zemlje Južne Amerike, Peru, Boliviju i Čile. I nakon tog puta, eto, objavio i tu prvu knjigu, taj motociklistički dnevnik, Crucero Alto, i evo, ove godine sam uspeo da postoje plan za veći put, mislim za jedan, da kažem, transkontinentalni put, ali opredelio sam se šticajem okolnosti, a i na kraju je to bio rezervni plan, da odem motorom, da pređem što više kroz Rusiju, putujući na istok. I eto, uspeo sam prošle godine, juna i jula meseca, sam stigao do prestonice Mongolije i nazad. Stići ćemo mi to, a pre toga ima se jedno lepo avanturu. Da, sad sam ja spomenuo, Čeko, da je prva tura je bila Južna Amerika. To je isto bilo, naravno, izuzetno interesantno. I tu sam, recimo, išao motorom na preko 4800 metara nadmorske visine, a 10 puta sam išao preko 4000, preko Anda. Na Andima. Tamo, ovamo, da. Ako to je sad otprilike ova tura gde ide Pariz-Dakar? Ne, Dakar se vozi, ja sam delimično tuda bio, išao, izvinjavam se, ali Dakar se vozi van puta i ide delimično kroz Argentinu i kroz tu slani depozit veliki u Boliviji, ja sam delimično to obišao. Ali sam video u Čileu, recimo prošao sam celu Atakamu od Arike do Santiago i video sam puno tragova, jer to je, ja sam bio 2009, to je prva godina kad je Dakar premešten iz Afrike tamo. I video sam zaista tragove, ja sam bio u maju, rally se naravno vozi u januaru. I ono je odlično, zaista, ova ruska tura je potpuno drugačija. Ima nekih, da kažem, fundamentalnih sličnosti, ali i ovdje sam išao sam i ovo je ok, uspeo sam da pređem za 30 dana vožnje, 17.800 km. Ukupna je tura trajala 37 dana, ali sam morao nešto na motoru da radim na zadnjem točku, tako da je to uzelo par dana. Ali Rusija je zaista jedan, da kažem, izazov i za tehniku i za čoveka i da kažem ovako mentalno. Ali moram da priznam da se sve isplati, zaista. Tamo je, odlično je tamo. Ne baš ništa protiv, pre nego što stignemo do Rusije, još malo se vratimo po Južnoj Americi. Naravno. Kako se stiže tamo, čovječe? Preko Atlantika motorom, ne? Da, ja sam poslao sam motor iz Vršca avionom za Peru, za glavni grad Peru, za Limu. I onda sam tamo preuzeo. Ja sam isto na otputu avionom, preko nekih veznih relacija, preko Venecuele. I uglavnom, preuzeo sam motor tamo na carini i onda obišao to što sam imao nameru i posle mesec dana sam poslao motor nazad iz Valparaisa, iz Čilea, brodom kući.
jer nije bilo bitno koliko će da traje put. Kad sam odlazio tamo, bilo je vrlo bitno. Motor je bio tamo za 7 dana. I ovaj, tako da je to bilo okej. Okay. Poslao sam motor nazad, motor je posle meseci kusu dana stigao u Vršac, stigao je zapravo brodom, je stigao u Hamburg, pa onda kamionom u Vršac. Sjajno. Da. A ti ovaj kao... I avionom, iz Valparaisa preko Brazila nazad. Da. I to je doživljaj. A čekaj, kako si uspeo finansijski? Jesi imao neki sponzor? Zadužio se, ne. Ozbiljno sam se zadužio. Pa ja sam, imao sam pomoć, ne mogu da kažem. Međutim, naravno, svi razgovori na kraju u vezi sa tako nekom podrškom najčešće završe u najboljem slučaju na pola od dogovorene cifre ili manje. Tako da je bio to i moj slučaj, naravno, ali ja nisam hteo da menjam plan, nisam hteo da odustanem, tako da... Ali bilo je okej, posle ja to sve raskvitao na neki način i sve je ispalo dobro. Naravno, nije bila opcija da odustajem i napravio bi veliku grešku, ovako je to sve sada prošlo srećno. Ostalo je ogromno iskustvo, napravio sam i tu, posle Južne Amerike jednu knjigu, to je prvi motociklistički dnevnik. Srpski, Crucero Alto, i eto, znači, to je zaista, jeste to skupo, to je transport motora tamo i nazad, to može da bude i preko 4000 eura, glatko preko 4, i avionska karta tamo nazad po osobi može da bude recimo 100 plus 1000 dinara, i više, možda i 150, i to je najveći deo troška. Inače, boravak tamo je otprilike kao u Rusiji, recimo, za 500, 300 do 500, 600 km dnevno, za neko prenoćište i za hranu je oko $50 dnevno, je korektan budžet, ovako skromno, tako da kad se stigne tamo ne treba mnogo love, ali je taj, da kažem, logistički deo je zaista noćna mora i trošak je ozbiljan. Ima je u ovoj drugoj knjizi, je suština onoga, malo pre što kažeš, bez obzira na cenu. A voleo bih da ti pročitaš ovo. Ovo je tvoje, ovo je... Da. Pa sad vidim, mislim, slabio sam i naoče, ali znam napomenu. Znam ko je pisao. Nije bitno, ali meni se sviđa ovo. Piše ovako, ovo je na zadnjoj strani, ovo je moja knjiga, jedna rečenica za koju sam ja procenio da, eto, da se izdvaja možda, ali ima jako dobrih stvari ovde unutra. To ćemo malo kasnije. Da, i ovako, ovaj... piše ovako, na zadnjoj strani. Lagana vožnja dobrim putem kroz prirodne lepote u potrazi za savršenim danom ima neku magičnu moć nad čovekom. I to je živa istina. To je light motiv. Ovaj. To je živa istina, to je stvar, da kažem, iskustvena. I eto, upravo zbog toga i kažem da je putovanje motorom izvanredna, da kažem ovako, psihofizička stvar i treba razmišljati o tome. Eto, zaista treba. Ko ima mogućnosti i ko voli, naročito, treba o tome da razmišlja i eto da sad ne budem neskroman, i ova knjiga može, da kažem, u toj odluci značajno da pomogne. Tu ima dosta, dosta važnih stvari koje ljudi koji već voze motore, koji znaju, ali eto ja sam to pretvorio u rečenice koje se sada mogu konkretno da pročitaju, a ko je na početku, ko razmišlja o motoru, ko to voli, a nije se opredelio još da ode negde na put, knjiga je ovo odlična, kao, da kažem, eto... Inspiracija? Neka apsolutna inspiracija, ali kao neko uputstvo za rukovanje, kako bih rekao. Konkretno ovde sada taj putopisni deo se odnosi na Rusiju, ali ima tu i opštih stvari koje su isto jako važne kada je u pitanju život sa motociklom. Da, ono kad čovek oseti vetar u kosi. Pa... Zar ne? Da, naravno, mislim, to je simbolično, ali u pitanju su prirodni elementi. Znači, čovek je na motociklu u direktnoj vezi sa prirodom i na neki način, eto, možda, ranije je to bilo daleko više izraženo, ranije, ne kad sam ja počeo da vozim, nego ranije, dok nije bila infrastruktura ovako kako je sad, pa je i motociklista na putu bio deo svakodnevnog života tamo gde stigne u neko selo ili u neko nazivno mesto ili ako nešto treba da se uradi na motoru. Jer znaš kako je? Ranije, kada je to, da ukažem, u to pionirsko vreme, to, ajde, kažem, već i malo kasnije, kada je ta industrija već uzela značajan zamah, kad se putuje motorom,
pretpostavljam i bilo kojim drugim prevozom, ali motorom, što nas interesuje, nije bilo pitanje da li će motor se pokvari, nego samo da se ne kvari često. Tako da i čovjek morao da zna malo i tehniku, morao bude snalažljiv. Sad je taj deo praktično, da kažem, ajde, ne postoji, motori su sad izuzetno pouzdani, niko ne računa da mu se nešto pokvari na motoru, tamo posla, ljudi se čak pomalo i plaše od toga, ali motori su sada drugačiji, sada motor, evo i ta moja Honda stara 35 godina, ima 120.000 km, ništa se njoj nije pokvarilo. Evo, sad taj leži u zadnjem točku, sada u Rusiji, ali do nini leži, to je u točku ležište, i ja sam tu vjerojatno kriv, pošto nisam pri tezu dovoljno točan. Tako da, sada je lakše da se putuje, ja mislim, s te strane. I to iskustvo po Južnoj Americi i ovdje koje kude po Balkanu te inspirisalo da kreneš u jednu zaista veliku avanturu? Da, tada, jeste, pa ja stalno razmišljam o tome. Ja sam planirao, 3 godine sam prikupljao fond, idem jedan veliki put, to bi bio put oko sveta, da sam uspio da realizujem, isto kroz Rusiju, pa preko Koreje i Japana do Aljaske i onda vožnja do Magelanovog more uza, do južnog, da kažem, špica Južne Amerike, to je teritorija Argentine, i nazad preko Buenos Airesa, do ognjene zemlje, da, i onda preko Buenos Airesa i Lisabona nazad. Međutim, nisam uspio da obezbedim fond, zato obezbedio sam motor samo, što je isto bitno, međutim, fond nisam obezbedio, ovo je bio rezervni plan, i tako da sam ja, eto, prošle godine se otisnuo na ovaj put kroz Rusiju, i eto, mislim da sam nepravedno to stavljao u drugi plan. Rusija je izvanredna za putovanje, može se ići od kuće motorom, što je jako bitno, ne treba neki prevoz da se plaća i da se organizuje, granica je relativno blizu, tu nema... A čekaj, kreneš iz Vršca i onda Rumunija... Rumunija, ja sam išao kroz Ukrajinu, znači ova granica sa Rumunije i Ukrajine je na 500 km od Vršca. Kod mesta Šigetu Marmatije, i odatle ima do, da kažem, autoputa prema Kijevu još 450 km i posle, ja mislim, posle može kako hoće, ali u suštini i autoputem, i posle su u Rusiji pristojni putevi. Sad dobro, i promenljiv je kvalitet puteva, ali u suštini putevi su dobri, naročito dalje na istok, tamo od Bajkalskog jezera, gde ni nije bilo do 94. 5. nije bilo puta, bio zemljeni put, i od onda je počela gradnja puteva na istoku, sad je sve spojeno do Vladivostoka, i ima pumpi na najviše, ima između dve pumpe 100 km tamo, ali čak ni toliko možda, tako da snabdevanje gorivom ne predstavlja nikakav problem, benzin je izvanredan, bolji nego ovaj naš, tako da motor čak nešto malo manje troši, i kad sam ja bio, koštao je 35 rubalja litra, to je bilo 70 dinara. Da, sad je poskupeo, čujem da je poskupeo na 50 rubalja, to je sad recimo 0,8 eura, što je opet ovo što smo mi navikli ovdje, opet povoljno. Jeli, a uz put ovdje preko Rumunije, to si brzo prešao, preko Ukrajine, sreću si bajkira u Rusiji? U Ukrajini nisam sreo nikog na motoru, jer Ukrajina, ona je sad oficijalno malo, da kažem, u nekom, zbog tog teritorijalnog konflikta sa Rusijom, taj severni deo funkcioniše, tranzit je skoro bez ikakvih problema, južni deo Ukrajine, tamo se ne ide, i tu je manje više sve okej. A u Rusiji sam sretao motocikliste, ali uglavnom Rusi. Sreo sam nekoliko stranaca, a Rusi dosta voze motore, dobro su organizovani, i svaki dan sam sretao motocikliste. Čekaj, znači, prešao si preko Urala? Da, pa Ural je tu. Pa Ural je tu. Pa da, Ural odvaja, da kažem, evropski deo Rusije od azijskog, i zadnji grad u tom evropskom delu pre Urala je Ufa, a kada se pređe na azijsku stranu preko Urala, prvi grad u koji se dođe je Čeljabinsk. I da kažem, to je već u tom azijskom delu Rusije, i onda se ulazi kod, kad se dođe do Omska, to je već zapadni Sibir, i onda dalje se ide za Novosibirski, Krasnojarsk, Irkutsk, to je već istočni Sibir, i posle skreće od Čite, tamo to je daleki istok. A kako to izgleda vožnja
Preko Urala, nije kao preko Anda. Ne, pa to je ravnica, nema ovde, taj put koji ide, koji prelazi, da kažemo, Bronke, to nema nigde, najviše je bilo, ima naravno nešto, ali to nije ništa. Najviše što sam na ovom celom putu išao, najveća nadmorska visina je oko 1000 metara, kada se iz Irkutska ide prema Bajkalskom jezeru. Nov je put izvanredan i ide tako preko brda i ide preko 1000 metara. To je najviše. Inače, ovo sve ostalo je sve ravnica, kao ovde u Vojvodini. Je li, gde pominješ taj put preko Sibira? Je li ima bre ovih divljih životinja, međeda i ovih, a? Pa međede sam vidio preparirane, prodio seljaci pored puta. Nisam pitao pošto. Inače, ovako in live. Pa kažu da ih ima, ja nisam vidio. A nisi vidio ove tigrove tamo, a? Sibirske? Tigre, to sam lovio svaki dan za klop. Šalim se, nisam, vidio sam samo ptice od tog, da kažem, životinskog sveta, ali taj deo puta koji nisam prošao, ja sam originalno planirao da stignem do Magadana, to je daleki istok, to je, znači, prođe se Jakutska i Magadanska oblast, dođe se do obale Ohotskog mora, to je već Pacifik, prema Kamčatki i prema Japanu, tamo je već brodovi idu redom za Japan. E, tamo na tom putu ima medveda, zaista, tu je slaba naseljenost, jer Jakutska oblast je velika kao Indija. A ima ukupno 2 miliona stanovnika, uključujući par većih gradova, tako i to ne naseljeno. Gde smo tu u Jakutsku? Ove domoroci, kako izgledaju? Pa oni su tu kad se odmakne na istok... Irvasi? Da, Irvasi, da. Ne, nisu Irvasi na putu, voze oni dobra kola. Ali su, ljudi su tog azijatskog tipa, na to treba da se malo putnik navikne. Mongolidi. Jeste, da, ne mongolidi, nego mongolski. Mongolski, da. Da, mongolski tip, da. A, da. Ja se izvinjam. Ništa. Od Krasnojarska, kad se krene na istok, tu su već, a tamo već, kad se prođe Bajkal, to su već sve, da kažem, azijatske, kao u Mongoliji. Tako oni slično izgledaju. Ali, to je sve okej. Jesu pod onim šatorima, onim njihovim... U Mongoliji, da. U jurtama. Jutama. U Mongoliji, da. U Mongoliji, da. U Rusiji ljudi, da kažem, u tim selima žive, u tim tradicionalnim drvenim ruskim kućama. Ja zovem ruska kuća, ne znam sad tačno kakav je termin. I tamo su surovi uslovi zimi, oni funkcionišu, ljudi s kojima sam ja razgovarao tamo i ja sam u tim bajk postojima noćivao gde god sam mogao, to je kao neki couchsurfing za bajkere. I ljudi tamo vole tu zemlju, nemaju želju da napuštaju Rusiju, Evropa je za njih nešto daleko, oni sve što uvoze od tehnike i robe, tehničke robe, to stiže iz Japana i iz Amerike. Uglavnom tamo i voze kola sa... Južnokorejske pretpostavke. Ne, japanska kola voze predominantno, ali su kola sa volanom sa desne strane. To je interesantno, tamo većina vozi tako. Kamioni su američki, tamo na istoku i to je svet za sebe. To je svet za sebe, ali vrlo interesantno. A je li hladnoće i te vremenske... Pa preko leta je tamo, Sibir ima i toplo vreme preko leta. A komarci? Komarci, da, komarci su agresivni, da, i oni komarci, recimo, posle 5 napadaju, posle 17. Komarci ko vrapci. Oni, da, komarci napadaju posle 5, ali ja nisam imao potrebe da kampujem, nisam noćivao na otvorenom, mislim, imao sam šator, ali nisam to imao potrebe da radim. Noćio sam u tim bajk postovima i u tim, da kažem, kafanama uz put koji imaju sobe za... tako za putnike da se prenoći i odlazio sam da bi upoznao malo gradove, odlazio sam i u gradove, ulazi u gradove, obiđem centar i tako, to su sve milionski gradovi uz put, većina, i spavao sam u hostelima. A jeli, gde spavaš, tu mora i da ručkaš. Pa kako si hranu podno njihovo? Pa hrane, da ti kažem, to je severna hemisfera, to je slično kao što mi jedemo, to je meso, krompiri, riba. Je li bilo nešto irvasa? Nije bilo od irvasa ništa. Ima normalno, da gajem, govedina, piletina, to se kažu, ja sam tražio mjaso i kartoške, meso i krompire, to je bilo najsigurnije. Da. I za salatu kapust i malo hleba i to je to. Naravno, u Rusiji je obavezan čaj, pre jela, kafe ili čaju, ja sam pio čaj uglavnom. I to je sve okej, cena recimo obroka je...
od 120 recimo rubalja do 300, ali to je za 300, to te jedu trojica. Tako, a to je puta dva, da kažem, grubo dinara. Znači 120 rubalja, 240 dinara, to je jedan obrok, recimo onako, pristojan. Pa idemo ovaj u Jakutsku, a? Pa, kažem, eto, zato je, zato, iz te strane je, da kažem, dosta zahvalno. Ovaj, ali i da nije, i da je to skuplje, zaista to vredi. To hoću da kažem. Jel uslovi pod kojim oni žive i... Pa nije, ne vidim ja to da je tamo nešto jako loše. Oni su prilagođeni tamo. Oni su prilagođeni uslovima, ali što se tiče, da kažem, tog odnosa zarade, troškova, vrlo je slično kao kod nas. Čak su cene u prodavnicama skoro potpuno iste. Ono za te normalne namirnice, šta ja znam, mleko, hleb, jaja, sir, kobasice, sve isto kao kod nas. Čak sam kupao lubenice tamo u Rusiji, isto košto ili kao kod nas. A čekajte, pitam ovako, društveni život, jesi bio nego u nekom disko klubu? Nisam, nažalost. Mislim, nisam ni imao namjeru da budem iskren, ali ovaj, jer ja sam po 12 sati dnevno vozio, 12 svaki dan. I posle 12 sati vožnje sa kraćim pauzama ovaj, čovjek bude umoran na kraju dana, ali ja nisam, ja tu gde sam spavao, tu i nije bilo ništa. To je trebalo opet voziti negdje do tako nekog ovaj, kluba. Bio sam u povratku kada sam ovaj, stigao u okolinu Moskve, tad vraćao se tim tuda i tamo sam nešto popravljao motor u Obninsku. To je 80 km južno od Moskve, to je grad, stoji 200.000 ljudi, kaže mi. Ništa, evo u ovom trenutku mora da pozdravimo našeg drugara Vladana Perića. A, Vladan, pa pozdravljamo Belu crkvu. Da, pozdrav. I Saša Pavlovski kaže, interesantna priča. Ove, nego kako su, mene zanimaju te kosaoke devojke. Kako izgledaju? Pa imaju kose oči, čovječ. To znam. Pa da. Nego, a? Pa vidi, pretpostavljam da je pitanje za Mongoliju, jer ovaj deo, da kažem, ruski, tu je, nije toliko izraženo, da, ali ovaj, ali lepe su žene u Mongoliji, mislim da to čak negdje stoji kao karakteristika, onako, kako bi rekao, normalno lepe, nisu, da kažem, preterano lepe, kao i naše devojke, jel? Nego su onako normalno lepe. Za njihove kriterije. Da, ne, za svačije kriterije, zaista. Ustoja, to je sve okej. Okay. Evo imam ja, moramo da pozdravimo Radeta Bogdanovića u Brisbaneu u Australiji koji nas u ovom trenutku gleda. I tu ovaj na dalekom, ali to je stvarno daleki istok Rusije, a? To je, ja nisam stigao na taj daleki istok, ja sam prošao istočni Sibir i, ovaj, i tu sam, da kažem, doneo odluku u Mongoliji da ne idem do Magadana, jer su bili jako male šanse da stignem, vremenski uslovi su bili loši, moj motor nije terenski i ja sam se nadao da taj put u malo boljem stanju, ali je to sve, nije bilo tako. Ja sam se ovaj, iz Ulan Bator iz Mongolije okrenuo nazad i to što sam video, kažem, eto, to je velika razlika, na primjer, između pejzaža, između klime u Mongoliji i posle, recimo, tri dana kad dođe na Bajkalsko jezero. To je ogromna razlika. Evo, Vladan se, izvini, Vladan se opet javio, pozdrav za Bucu, svetskog putnika i deku legenda. Vladane, noćas kad je Buca došao, ovaj, samo sam rekao, Vladan mi je poslao ovaj, jednu kratku poruku i... I to je I bilo to. I to je dogovoreno, da. I to je dogovoreno. Hvala ti za preporuku. Mislim, i ne treba preporuku. Mislim, ali dovoljno, pazi, Vladane. Da, ne, Vladane je to pokrenuo. Vladane je sa nama da. Ovaj, u kontaktu. Ako nas sad neko gleda u Čikagu, ja, ova, neka informacija i slike u vezi ove moje knjige ima na portalu Čikaške srpske televizije u Čikagu. A, ovaj, tako da ona, ajde da sad... ne bude suviše uzdržan, onaj može i da se kupi. Ovaj, mi imamo znači, dve noci u kjahti.com web stranu, da. I imamo tu mogućnost da se online knjiga kupi bilo gde. Knjiga je pobudila veliko interesovanje i prodaje se, dobro, ovde naravno. Marko, aj zumire ovaj knjigu, molim te. Da, zumire... Naslov. Da, imamo ovaj, znači tu web stranu dvenociukjahti.com i tu se knjiga online može kupiti
da kažem, tu je PayPal kao način plaća, ali može da se to drugačije. Evo, gde pominjemo Chicago, imamo mi jednu dobru našu prijateljicu, Ljilju Badrića u Chicago, pa bi voljeli da ona ode i da proveri u klubu. Ne, ne, knjiga je samo na portalu informacija, ali ako želi da ima knjigu, to znači može tako što će kupiti preko tog našeg sajta, dvenociukjahti.com, a knjiga onda normalno stiže za 20-ak dana. Ja sam prve primjerke poslao u Kanadu i jedna je otišla, dve su otišle u Sjedinjene Američke Države i da kažem ukupno 10-ak ovde van Srbije, da kažem u evropskom delu, tako da knjiga je od 4. februara u prodaji i ovde zaista, evo ja se i sada zahvaljujem svim prijateljima i da kažem čitaocima ove moje knjige, zaista je probudila veliko interesovanje i ja mislim da to eto i nije baš bez kredita knjiga, ja se potrudio zaista tu bude sve, odnosno ono što je najvažnije kada je u pitanju putovanje, život sa motociklom, i očigledno je da je knjiga našla put do svojih čitalaca. Evo, nalazi se u katalogizacija, da, to je redovno izdanje. Da, redovno izdanje. Moram da pomenemo ove izdavače. Izdavač je Rebel Creative Novi Sad i knjiga se može kupiti osim po uzećem i u klubu u Vršcu. Kod nas ima je u Beogradu, u kultnom kafe-baru Čoper u Sarajevskoj ulici i u kafe-baru Viking u Novom Sadu. Za sada je to. Pretpostavljam da će biti i u knjižarama sada na proleće, ali to još uvek ne mogu da kažem tačno. I znači način da se knjiga kupi sada je ili online preko našeg sajta Dvenoci u Kjahti ili da kažem na broj telefona po uzećem ovde u Srbiji. I to funkcioniše odlično. Tiraž je 1000 primjera. Tiraž je 1000, da, ovaj prvi. Ali biće Biće, pa nadam se da ćemo nešto, mislim. Naravno, pa i ovo je svrha večerašnjeg druženja, promocija, da bi... Ne samo prodali knjigu, nego da vidite, ali zaista sjajno, pazi, toliko lepih fotografija i sjajni tekstovi. Evo, recimo, jedna fotografija. Marko, molim te, zoomiraj. To je baš, recimo, Bajkalsko jezero, južna obala Bajkalskog jezera i to su te, da kažem, tipične kuće koje se mogu vidjeti uz jezero. Inače, put uz jezero ide oko 300 km, ide, prati obalu jezera kad se pređe, da kažem, to brdo iz Irkutska, kad se dođe na južnu obalu, ali Rusi jako vode računa o jezeru, svu industriju su ugasili koja je postojala tu oko jezera, i tako da je vrlo restriktivan prilaz jezeru, a voda je pitka, znači ja sam pio vodu iz jezera i to je znači najveći depozit slatke pijaće vode na svetu. A volim te, gde je ovo? To je granica između Ukrajine i Rusije. Katarinevka. To je sa ukrajinske strane, 2-3 km pre granice sa Rusijom. Da, jedna divna. Pazite, zaista su sjajne fotografije. Ako ništa drugo, mislim, jako dobar tekst, a fotografija pun kolor. Da, ima 30-ak fotografija u knjizi i nešto ima da, eto, jedna ovako sput pauza. Puno, i knjiga je... Ej, pazi, ovo je sjajno. To je moj rođeni MZ, da. Ovo je sjajno, a? Da, imam ga naravno i dalje. U dobrom stanju je, motor je odličan. Sjajna fotka. I tu smo negde na granici Bajkalskog jezera, pa onda prelazimo Mongoliju. Da, ja sam, znači, posle Bajkalskog jezera stigao u Kjahtu, kao što se zove knjiga Dve noći u Kjahti. Kjahta je mesto na rusko-mongolskoj granici sa ruske strane i Kjahtu je osnovao Srbin Sava Vladisavić Raguzinski, on je obavljao neke diplomatske poslove za ruskog cara u to vreme. U Kjahti ima crkva. Ima crkva, manastir nema, ali je mesto nosilo ime po tom Savi, Trojicko-Savsk. U to vreme, pa je posle revolucije promenjeno u ovu, kako sada, u Kjahtu. Da. I ja sam, i tu su vrlo popularni Srbi u tom mestu, to je 8000 km od Srbije daleko,
To je mesto, ja mislim, oko 15.000 ljudi podeljeno u dve male, da kažem, gradske, seoske jedinice, gradske, udaljene 2 km jedne od druge. I to je bukvalno u samu granicu sa Mongolijom i tu su Sava, taj Vladisavić, to je Lukić, to je osnovao to mesto, to je uradio upravo jer je tu prolazila velika količina robe sa istoka prema ovamo, znači iz Kine, iz Mongolije prema Rusiji, naročito čaj. Kažu da u to vreme, pre 300 godina, po 500 paketa dnevno je prolazilo kroz Kjahtu i tu je ne znam koliko, od koliko bogatih ljudi u Rusiji, pola ih je bilo tu. I tu je zaista to, karavani su prolazili svakodnevno. E, to je stalo kad je završena Transsibirska pruga i kad je Suetski kanal kompletiran, onda je taj put, da kažem, taj vid transporta prestao da funkcioniše i onda je Kjahta pala u zaborav i onaj dan danas vrlo skromno mesto, onako, kako bih rekao, kako sam ja zamišljao, neka Sovjetski savez, prilike, pa kad sve to još malo propadne, to tako izgleda. Ali sam eto ja proveo dve noći, prvu noć kada sam stigao u Kjahtu, ja sam bio na putu za Magadan, sutra dan sam otišao do Ulan Batora, tamo prespavao, ponovo se vratio u Kjahtu i tada sam bio na povratku kući. I zbog te, da kažem, zbog te razlike u tim mojim planovima, u te dve noći u Kjahti je otuda i naslov ove knjige. I šta kažeš, Mongolija? Pa Mongolija je dosta ovako mentalno zahtevna, pošto je to sve golo. Kad sam ja bio, to je bilo leto i visoka temperatura, nema hladovine nigde i tako. Malo se čovjek naljuti na tu zemlju kad uđe, ali kad sve to malo slegne, Mongolija je interesantna. Treba imati uniski. Da. Mongolija je interesantna, ne idu džabe toliki ljudi tamo i Mongolija je ogromna. Mongolija je skoro tri puta veća od Francuske, a ima 3 miliona stanovnika, tako da je i ne znam da li ima ukupno 1000 kilometara asfaltnog puta. Tako da je Mongolija veliki izazov za avanturiste. Da. Ček se napet raziš ovaj... Da, nema veze, da. Ali, kažem, granične, recimo, granične te formalnosti, one znaju da budu malo dosadne. Recimo, kada ja sam i morao da pređem granicu, jer sam trebao da izvadim novu imigracijnu kartu, pošto sam putao, nisam imao vizu, pošto do 30 dana ne treba viza. E, ako se boravi duže, onda se mora negde preći granica da se dobije ponovo imigracijna karta na 30 dana. I onda to traje satima i tako, treba imati strpljenje, ali dobro, kad se putuje, tu ne smije da ima nervoze, treba imati razumevanja. Mislim, i ti ljudi koji rade na tim graničnim prelazima svašta gledaju svaki dan i moraju da budu oprezni, tako da treba da se čovjek naoruža strpljenjem i da zna da će trajati granica par sati, bar 3, minimum 4, i tu nema šta. U povratku kad sam se vraćao preko Belorusije, pa na ulazu iz Belorusije u Poljsku, to je trajalo 8 sati, ali dobro, to prođe. Bilo neki problema ako onda su te... Ne, u suštini nema problema, ali je to dosadno, kako bih ti rekao, da neki nepotrebni, tebi izgleda to nepotrebno i jeste nepotrebno, ali... No, procedura mislim, mora da se ispušta. Ne možeš, misli, ne možeš da pobegneš, ne možeš preletiš. Tako da, to je to. To je to. I tu ne staješ, ali čekaj bre, do Mongolije, a kako nazad? Pa isto. A kojim putem je? Pa delimično istim putem, imam samo jedan put. One way out. Jeste, to je taj MP-53, MP-56. I mislim, pričam, dok se ne odvoji na sever za Jakutski, na jug za Mongoliju. Znači, to je jedan put od Novosibirska do Vladivostoka. To je jedan jedini put. I ja sam delimično išao istim putem nazad, od Novosibirska, od Omska sam se odvojio prema severu. Išao sam, uvatio taj Moskovski trakt. I vratio sam se, u odlasku sam išao Rumunije, Ukrajina, pa sam ušao u Rusiju na Kursk. I onda tim, da kažem, ajde južnim delom, išao prema Samari da se zakačem na M5, a u povratku sam išao na sever, prema Moskvi. I vratio se kroz Belorusiju, Poljsku, Slovačku i Mađarsku i Rumuniju nazad kući. I evo, radi ilustracije, ja sam taj zadnji dan krenuo iz Rešova u Poljskoj i stigao sam... Prešao sam 890 km taj dan do kući i prošao sam 5 zemalja.
4 i Srbija 5. A u Rusiji 800 km neki put ne pokren između dva grada. Da, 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 da. Pa imaš na recimo Novosibirsk, Krasnojarsk je 900 km, Krasnojarsk, Irkutsk 1100 km, Irkutsk, Čita 1100 km, Čita, Habarovsk 800 km. Tako da, znaš, nema, i to je pravo, čovječ ideš kroz šumu, kroz one breze, ali bukvalno pravo. Znači 200 km pravo. I onda nešto malo skrene put, nešto simbolično. Znači to kad posle par dana, tako 7-8 dana take vožnje, kad sam došao tamo od Irkutska prema Bajkalu kroz ona brda, ono kad dođete ljubiš one krivine kad vidiš. A ozbiljno ti kažem. Mar. Evo imam jedan pozdrav za Jasmina Malezića, našeg drugara iz Verana. A knjiga je zaista sjajna. Pa ja sam zaista srećan, ima puno pozitivnih komentara, da li negativnih uopšte nema ili ljudi iz pristojnosti neće da, šalim se, knjiga je dobra. Zaista, evo to je moja treća knjiga, pa se valjda tu čovjek malo i uštosi i u međuvremenu i nauči još po nešto i tako, ali zaista preporučujem knjigu, odlično je. Ti imaš ovdje i ekipu celu od ljudi koji rade prelom, lektori, fotografiju, dizajn korica. Da, moj sin radio to tradicionalno, to ne porodično. Sin, Branislav, ime moje. Njegov dizajn, da. Sjajno. A to je zaista njegov, znači dizajn je njegov posao. Sjajno. Gordana Lekanić uradila prelom i taj dizajn knjige, to je njeno. To je zaista njeno rešenje. Ja sam njoj samo poslao tekst. Tako da, zahvaljujući eto svim tim ljudima, ova knjiga izgleda ovako kako i sad u ovom obliku kako imamo rukama i eto, ja sam zaista srećan zbog toga. I šta kažeš, ideš i promovišeš? Pa eto malo, da, malo po malo. Pa ovaj poziv ako neko gleda, iako je raspoložen, da dođeš kod njih u klub. Pa ne, ja sam i spomenuo. Ja, pazi, ovo je divna fotografija. Marko, zoomiraj, molim te, pogledaj kako je divna fotografija. Ja sam spomenuo, ako neko iz kluba ili iz nekog društva, ljudi hoće 5-6 ljudi da kupi knjigu, ja neću žaljem poštom, odnesem. Evo, samo ovo proleće da malo popusti, da mogu da idem motorom, pošto ja nemam auto. Motorom ja volim da idem. Dođeš i na prezentaciju ovoj? Ja, recimo, ako imam neki poziv, vrlo rado bi se odazvao. Da se upoznam s ljudima. Kao što je bilo u Beloj crkvi. Bilo je u Beloj crkvi, bilo u Novom Sadu. Za sada imam poziv, idem u Osijek i u Zagreb. To sad čekam lepo vreme, jer sam u Hrvatskoj prodao nešto knjiga i ljudi su jako zadovoljni. Tako da je, eto, sad je vreme da popusti. Za ovu godinu, ja juna, jula meseca, planiram, ajde, skromno, ovako, među nama. Nadam se mnogo ljudi ne gledao, jel će ko? Kako ne gledao? Smem da kažem. 10 milijona. A to nije strašno. 10,000 people. 10 milijona. Tako da ja ove godine planiram da probam da stignem iz Lisabona za Vladivostok za 12 dana. To mi je plan za ovu godinu. Pa ako uspem da obezbedim sve uslove koji su neophodni, eto to će biti. Nadam se. A ako ne, opet postoji neki rezervni plan. Ako napraviš takvu turu, da rezimiramo mi ovdje, da ovdje govorim. Potpiši tamo kod Marka. Može, termin. U knjigu termina, tako da znamo. Borivo je naš drugar. Šta da ti kažem, žuriš, imaš obaveze večeras u klubu. I to malo i ovo proleće, prolećno vreme, ovo malo nezgodno. Je li ja, šta, gde pominjamo klub? Če nam radi Django? Ne možda ne pominjamo Django. Django je dobar, ko Bog, evo, tu sam u drugu. I on čeka lepo vreme pa da krene. Mada on i preko zime na tim žurkama aktivan. Znači, Django je legenda, nema priče. Kaže meni Bora, pozdravi ga ako je trezen. Kaže, pa uvršće je on samo trezen. Mi smo se vraćali, moj prijatelj Vlada Cvetković i ja, on je kupio motor u Novom Sadu. Kod Cule je to kupio Kawasaki VN900. I mi se vraćamo, ja sam, otišli smo autom, i vraćamo sa autom i sa motorom. I na izlazu iz Novog Sada, neka saobraćajna gužva bila, i mi stojimo, i sad na motoru nema tablica, pošto je motor nov, i pita čovjek iz kamiona, spusti prozor, kaže, odakle ste, momci? Mi kažemo, iz Vršca.
A on kaže, Đangovi. Svi smo Đangovi. Svi smo. Ja gajem Đangovi, šta sta. Đango, je pozdrav za našeg drugara iz Tešnja, Zarijeda. Pozdrav za Tešanj. Dakle, žuriš, ali ovo nije kraj priče, kraj priče, nastavak priče možete pronaći u knjizi. Da, molim lepo. Da, molim lepo. Dve noći u kjahti.com, imate sve informacije, ima i Facebook strana. Dve noći u kjahti ima i na mom imenu Borivoje Vlesavić, isto Facebook strana sa informacijama još o knjizi i sa još tako raznoraznim ovim podacima, odnosno fotografijama uglavnom, i koje možda i nisu u knjizi, ali koje su vezane za oputovanje, tako da eto ja na ovaj način pozivam sve zainteresovane da obiđu te Facebook strane i eto i da se informišu. I da kroz ovu knjigu proputuješ 17.000 km. I to nije mala stvar. Sa Hondom starom 35 godina od 400 kubika. Legendarne Honda. Da. Da li ćeš ti u muzej da je staviš ovaj? Pa možda moj sin, za sad nam treba da vozimo. Da. A šta vozimo Lecki? Ali? Isto Honda 400. Imamo dve, uglavnom i ovu naravno, i ima tu još po neki motor u klubu, ima u tom fundusu, nađe se, tako da, i čerka moja isto, on isto počela da se vozi samostalno motor, ali malo sada, da kažem, smo se prebacili na skuter, ali on isto treba da polaže za kategoriju, tako da ja volio da u nekoj budućnosti svo četvoro, supruga i ja i dvoje, i sin i čerka, sa jedno, dva, tri motora, odemo negde i tako. To će evo, Milan Jaraković, on je tamo kod... Milanč, pozdrav za Milana. Milan gleda ovaj, Vasa Borević, naši bluzeri ovaj, tu su. Odlično. Ovako, šta ti kažem, evo sat vremena, Milan Jeraković kaže, Đeko, pozdravi Bucu. Pa pozdravi ga ti, Milane, a Blue Family. Da, pa vidimo se mi, Milan, Milan dolazi u klub. Da. I Milan se družimo. Drago mi je da se vidimo, da. Od kada, hvala ti. Neću da ti kažem hvala. Tamo posle. Kad se vratiš sa ove ture Lisabona, Vladivostok, da. Napravimo opet priču. Može. Pre nego što staviš rukopisu... Da, pa dobro sad... Nema veze. I pre rukopisa i posle rukopisa. I pre izdanje i posle izdanje. Može. Okay. Eto, očas posla, prođe sat vremena, nismo ni dve krigle, pa bez veze, ni ovo posle sličarnica, alo bre ljudi. Evo, bio je naš i vaš večerašnji gost, Borivoje Vlajisavljević, Buca ili Bora, kako god. I jedno i drugo je aktivno, da. Jedno i drugo. I njegovih 17.000 km kroz Rusiju i Mongoliju. Šta kažeš za kraj, naš sledeći sastanak posle? Pa ali preko leta, kad se vratim iz Vladivostoka, ako bude 12 dana, to će biti interesantno. Ja opisujem tamo knjigu. Može, oročeno. Ej, Dejan Ilić je pozdrav za ovo, Dejan iz Smederevske Palanke, Dejan Ilić. Deki, pozdrav. Da, eto, tako, završujemo ovu priču. Sljedeće druženje za utorak. Da, u utorak smo sljedeće druženje imamo, ne u ponedjeljak u redovnom terminu, nego u utorak zbog naših nekih obaveza. Ko će biti, bit ćete obavešteni na vreme. Evo, za kraj, Buco, šta kažeš ovaj? Pozdravljam sve koji su pratili ovu Đekinu emisiju večeras. Evo i ti bi, naš drugar, Caprlja. Da, eto, drago mi je eto da se ljudi javljaju. Ako je neka interesantna knjiga, bit će mi još milije da uđe u klub mojih čitalaca. www.venocijukjahti.com, sve informacije su tamo. Ja vas pozdravljam. I evo, želim vam svima da proleće što pre dođe. Pa da. Ej, pozdrav, Biljo, jesi na ovaj na... Na Zlatibor, bilje ove, na Zlatibor, kaže, svaka čast. Eto, realno vreme je 21 sat i 28 minuta po južno-banatskom vremenu ovde kod nas, a kod vas koliko je, ja ne znam. Uglavnom, eto tako, još jedno izdanje web, MTV Rock'n'Roll, radija Bar, za večeras je završeno, knjiga je u rukama. Pazi, moram da kažem, dobio sam od Buce posvetu, moram da se pohvalim, ovo je te knjiga za mene. Ako vi želite ovako nešto da imate u svojoj biblioteci, sa posvetom
javite se, apsolutno. Dobili ste adresu, gde, kako i na koji način možete imati ovo zaista predivno izdanje, ovako stavite ovaj, i putujete, što putujete me, ovaj, gledajte ovako divne fotografije i to je to. Pozdravljam vas, dežurna ekipa Biljo, čao, pozdravljam vas, dežurna ekipa, za mix pultom, ovim našim skromnim kamerom, jednom dronom, dron vozio, Meda, Marko i naš i vaš večerašnji gost, Buca Vodisavić i moja malenkost. Ćao, vidimo se. A, sad reklame. Ej, da, sad reklame. Da, mi smo samo finansirajući, molim te. Ako želite na bilo koji način da se reklamirate ovde na ovom našem zidu, ovaj, i da ja i Marko više ne kupujemo Coca-Cola i pivo o svom trošku, nego da pređemo, nećemo da menjamo piće, a i da pomognete našem drugaru Buci u njegovim avanturama koje kude po svetu. Izvolite, javite se i njemu, javite se i nama i to je to.